I evo, spremimo se da pravimo cheesecake sa malinom. Ovdje otapamo 150 g margarina, da bude onako u tečnom stanju. Ovdje imamo 300 g mlevene, pardon, 400 g mlevene plazme, pošto je otišla cela ovako jedna kutija 300 g i od druge kutije smo dodali još 100 g. Tako da ovdje imamo 400 g mlevene plazme i potrebno nam je sok od naranđe. Njega ćemo dodavati čisto da vidimo kada budemo mesili u kakvom je stanju smesa, da li treba soka manje ili više. Sad otapamo margarin i onda sve te sastojke lepo pomešamo. I evo nas, ovo smo margarin 150 g rastopili, dodajemo ga odmah u keks i zatim da vidimo kako nam sve to stanje. Sada ćemo da dodajemo sok od naranđe. Sok od naranđe. Onako u početku dodat ćemo pomalo i najbolje će biti rukom da to sve izmesimo. Zapravo smesa treba da bude baš onako lepo rastresita, da lepo u pleh i našu modlu se lepo oblikuje. Sada ćemo najbolje ovo sve čistim rukama da zamesimo. Dodavat ćemo soka još. Ne smemo da preteramo, tako da bolje malo po malo da dodajemo i dok mešamo i ovo mesimo, najbolje ćemo znati koliko je potrebno ili nije soka. Zaista bit će super. Dodat ću još malčice. I mislim da će to biti zaista ok. Za cheesecake, čak i za neke druge torte, veoma je dobro i poželjno. I zaista najlepše torte ispadnu u smislu oblika i postojanosti njihovog oblika. Upravo jeste zbog ovoga. Ova, znači, da kažem, posuda sa ovim sa strane zaista doprinosi tome da kada se torta lepo ohladi u frižideru, kada stoji bar 2-3 sata, poželjno je naravno i duže, kada se ovaj okvir sa strane otvori i torta ostane onako u svom fantastičnom okruglom obliku, to zaista je super. Ja bih ovdje još malčice možda dodala i ne bih više. Sve ćemo ovo lepo da izmesimo i onda ćemo lepo da oblikujemo koru. Neko voli da bude kora tanja, neko deblja. U suštini nema to nikakve veze. Zaista sve zavisi i od obima vaših posuda. Tako da možete uvijek povećavati količinu ili smanjiti količinu od ove moje. To je to. Uzimamo ovu posudu i sve ovo stavljamo preko. E sad,
sad ovo lepo možete kašikom da oblikujete, možete ovako za početak rukom, ravnomerno rasporedite da bude svuda ista debljina kore. Prvo ćemo ovako malo rukom da utabamo, a zatim ćemo posle lepo kašikom da poravnamo. Zaista cheesecake je poslastica koju svi vole. Zaista ne znam nikoga da neko ne voli ovu tortu, ovu poslasticu, ovaj kolač. Možete gore preko uvek neko voće ili sveže da iskoristite ili zamrznuto, malina, kupina, jagoda, šumsko voće, višnja čak, svašta. Danas postoji toliko mogućnosti. E, pošto smo sad to lepo sve poravnjali, sada ću još dodatno ovako malo kašikom. I lepo sada stavljamo u frižider da se to hladi dok mi pravimo preko fil. Veoma je poželjno da u tom periodu dok pravimo fil ona zaista bude u frižideru da se hladi, jer tada će ovaj margarin lepo da otpusti, da se lepo poveže sa keksom i zaista da bude, kada se odseče parče, zaista kompaktno i stabilno. Evo ga. To je to. Spremne na hlađenje. Ovdje u posudi imamo 400 ml slatke pavlake. To jest ova dva pakovanja smo ovdje sasuli. I tu ćemo dodati šećera u prahu 150 grama. Otprilike. Ili po ukusu. Ovako smo dodali smo fino šećer u prahu. Naravno, probat ćemo sve to kad izmiksamo i onda na kraju tog miksanja dodamo krem sir ove dve posude. Ova posuda sadrži, da vidim koliko grama sadrži 150 grama. Znači, jedna 150, druga 150 i sve to stavljamo 300 grama. I onda na jedinici dvojici miksamo sve to blago i stavimo preko kore. Izmiksali smo slatku pavlaku i šećer u prahu. Sad ćemo da probamo da vidimo da li je to dovoljno slatko. I jeste, ali ok, može još. Može još. I sada dodajemo krem sir. Ovo smo miksali naravno na najbržoj mogućoj na mikseru brzini. A sada ćemo ovo kada dodamo ovdje krem sir, onda ćemo na malo sporije. Tako da ovo će biti super.
I sada ćemo ovo da blago izmiksamo, da vidimo kako to izgleda. Naš fil je gotov i sve ovo sipamo preko one kore koja je u frižideru koja se hladi. I idemo, hopa. Tu je kora koja se onako lepo ohladila i idemo, stavljamo ceo ovaj fil preko. Baš će biti onako velika kora ova bela, samo da sad to lepo poravnamo, da vidimo dokle će to da izađe uvis. Odlično, bit će taman, pošto mi je još ostalo malo da dodam, tako da ovo će biti taman da se lepo rasporedi. I plus da gore pri vrhu ima mjesta naravno za voće koje ćemo da želatinom onako lepo stegnemo i da bude lepo pravi cheesecake. Tako da ovaj recept je taman za ovu veličinu kalupa. Super stvar kod ove torte što kod nje nije potrebna neka preterana dekoracija. Tako ne morate oko toga da se mučite. Dovoljno samo da pratite moj sljedeći korak da vidite kako ću ja to da uradim sa želatinom i voćem. I samo lepo prelijete preko, imate savršenu glazuru, savršenu dekoraciju za ovu tortu. Bez ikakvih mučenja sa šlagom, špricom i ostalim stvarima. Naravno, tortu smo stavili opet u frižider na hlađenje. Uzimamo jednu ovako šerpu, ovo za gnječenje, i uzimamo voće po želji. Mi smo izabrali maline i sada ćemo te maline da stavimo ovdje kod nas da ih prosto gnječimo i toplu ringlu na toplu ringli. I sad, ovako, pošto vidjeli ste gore, meni preko onog belog fila neće nešto biti puno mesta da sad bude nešto previše ovog fila. Tako da ja ću iskoristiti ovako otprilike ovoliko malina. Stavit ću tu na ringu i dodat ću šećera po ukusu. Otprilike neću pretjerivati pošto je slatko dole ovo samo po sebi. Dodat ću ovako jedno, dvije, tri kašičice. E, dobro, neću pretjerivati. Tri kašičice šećera.
Lagano ćemo to zamrznuto voće sa šećerom da, da gnječimo, da onako baš bude lepo pasirano. E sada, nisam zaista preterivala sa voćem, kao što ste vidjeli, neće mi to previše stati, ima sve da iskipi iz one posude, tako da mislim da će ovo biti sasvim dovoljno i sasvim okej. A sada pravimo naravno želatin. Želatin, uzimamo jedan želatin i uzimamo hladnu vodu, jednu posudicu, šoljicu. Ovako uzeli smo malo vode u šolju i tu ćemo staviti jedan želatin, ostaviti 10 minuta da, da nabubri, svakako dok ovo budemo lepo ispasirali i sve to spojimo. Evo, spremili smo želatin, 10 grama je sasvim dovoljno i ova jedna kesica želatina da se stavi u šolju i preko toga hladna voda, čisto da pokrije sam taj želatin, malo pomešate i ostavimo 10 minuta da lepo to nabubri, da voda prosto lepo nahrani sve ove granule. Vidjet ćete kako će to ispasti. Sada mešamo naše maline koje onako počinju da se otapaju i, i vrijeme je da se onako lepo mešaju s vremena na vrijeme. Naše voće smo na jakoj vatri ispasirali. Ovo izgleda savršeno, umeđu vremenu i želatin je dobio svoj oblik i svoje karakteristike onake kakve trebaju da budu. I sada to sklonimo sa jake vatre. Naravno, sve smo lepo izgnječili voće, izgleda savršeno, tečno. I sada ovdje dodajemo taj želatin. Sada to sve lijepo pomešamo. Da se sve lijepo sjedini. I to ćemo sada preko ove torte koju smo sada izvadili. Op, upade nam kašika. To jest mala kašičica. Opa, malo brela. Nema veze. Ok. I sada ovu tortu što smo već izvadili iz frižidera, nju ćemo da prelijemo ovako ovu glazuru. Čini mi se baš da sam knap stavila i voće, taman koliko treba. Da je bilo više, bilo bi stvarno preterano i ne bi imalo mjesta na ovoj torti svo to voće. Ništa, sada samo to lagano, lagano izjednačimo i to bi bilo to. Stavljamo naravno odmah na hlađenje u frižider i čekamo da se torta ohladi pa je sečemo. Stajala je par sati u frižideru, ohladila je se i sada otvaramo ovaj spoljašnji okvir i sečemo tortu. I sklonili smo sa strane onaj okvir koji je lepo našu tortu uobličio, to je dao lep oblik i sada tortica izgleda ovako. Nismo nešto pretjerano dodatno ukrašavali, ali stvarno je super. I korica je taman onako super debljine i srednji sloj i naravno na vrhu sad sečemo parčiće. Wow. Presek. Kolač. Savršen.